нашата мекана. Почнем видео и не знам точно шта ќе биде се у видео. Знам да ќе биде активности за бебе 8+, кои може да могат да бидат и 7+, видет ќемо. Али 8+, обидно да Наум има сада веќе пуних 8 месеци. Е, дали ќе биде ќе неки рецепт или нешто, или може да неќе, нема појма, не мога ништо да обечавам. Стали смо, Наум се буни, ту нам је и Моли. Идемо у куповину, снимање настављамо. Naume, Naume, gde si? Za ovu aktivnost koristit ćemo ove štapiće i lepljivu traku. I dalje imamo ovu istu, ne mogu da nađemo one druge. Ova je, znate, sa Instagrama, nije važno. U svakom slučaju, treba mi da se malo zanima dok ja šta stavim sebi ručku večeru, kako god. Tako da, uzet ću par ovih štapića. To je jedno 4-5 komada i lepljivu traku i da vidite. Evo, na ovom se još uvijek zanima. Ja sam uspela sebi da napravim kao neki burger. Čak i da skuvam kafu. Tako da, odlična stvar, samo i držite pod nadzorom da ne gurnu štapić, naravno, dublje. Jedan štapić sam čak primetila se uzduž onako zacepio, tako da je bila potrebna mala intervencija. Ali evo, on se zanima, tako da ću ja stići i da jedem. Probajte, pišite u komentari. Za današnju aktivnost su nam potrebne nekoliko pari čarapica Naumovih. Ja sam uzela 3, 6, 7, vidjet ćemo, možda će biti i previše, možda i premalo, ne znam. I Naume i mutilica ova ručna. Tako da, krećemo. Da vam ne objašnjam, pokazujem. Ajde, sljedeća, vidi. Ajde, gdje je sljedeća loptica?
Gde su nam loptice? Gde smo stali? Gde su loptice? Ajde. Dobrodošli u našu poslednju aktivnost za koju u ovom videu, za koju vam treba jedna kutija. Mi smo uzeli neko od kao paketića što stajali ispod jelke prošle godine i predprošle. Razni papiri, to jest materijali, kao na primer ovo je kao neki, nije filc, nego može više, fini štof, ne znam ja, šljokičavo, znači male je i hrapavo. Mislim da ću staviti i ovu neku ukrasnu traku koja je takođe onako prosto kada se grebucka drugačije se osjeća. I mislim da ću zalepiti ovu vunicu, ali će mi trebati vremena za to, što baš i nije poželjno sad kad je on tu. Jer pre neki dan sam raščišćavala kutiju da mi stavila vunice, imala sam i ishekla, ne, parčiće, mogla sam da sačuvam, ali mi nije palo na pamet, pa da samo to zalepim. E sad, ono što vam još treba jeste topli lepak i ono što ću prvo, selotep, traka, široki ovaj poželjno je, ali ono što ću prvo da uradim kako mu ne bi ovo šarenilo odlačilo pažnju, a to je da sa ovom krep trakom obložim celu kutiju da bude bela, pa na to lepim ove druge materijale. Kaže čao. Kaže čao, gledaš što se dešava. Da, tako da idemo na posao. Da vidim šta mogu sa njim da radim, pošto nisam ranije pripremila. Kao jedan na brzinu improvizacija ove kutije koja može bude još mnogo popunjenija i sa ove strane i uopšte materijali da bude još raznovrsniji poput šmirgle, bilo čega mekanog i prosto da dete osjeti razliku u materijalima pod prstima. Inače, ova aktivnost je za razvoj, senzitivni razvoj. Tako da idemo da spravamo ovu kutiju.
E pa sa ovom aktivnošću bih htjela da odjavim ovaj video. Nadam se da su vam neke bile zanimljive, da ćete neke da probate i da će vaše dete to da interesuje, što ne znači da svako dete treba da interesuje bilo šta od ovoga, ali prosto kao vid ideja šta možete da radite sa bebicama, pošto im je daleko ovo interesantnije od bilo kojih kupovnih igračaka, koje iako imaju kao sličnu neku namenu, ali prosto nije to to. Na kraju krajeva, uz malo truda i onoga što imate u kući, proći ćete jeftinije, u krajnjoj liniji igraće se danas, sutra, pa vam nije žao da bacite, nego ako platite igračku neke 1000, 2000, 3000, pa možda i više, i ne igra se. Tako da, definitivno sam više za ovaj vid aktivnosti i igranja sa bebama i pravo da vam kažem, nije ni loše da pravim ovako ispred njih kada dozvoljavaju i kada su raspoloženi, jer mislim da uče i gledajući bez obzira. Neće on znati sutra da ih seče, ali prosto ostanu to negde u glavi. Tako da, ono što želimo, to je da vas pozdravimo Naomi i ja. Da vas zamolimo da nas zapratite na YouTube-u, kao i na isto imenom Instagram profilu gospođa Rašković, da ostavite like ukoliko vam se dopao ovaj video, ukoliko vam je koristan, može neki komentar, predlog, možda i kritiku ako vam se nešto ne dopada. Tako da, eto, veliko hvala i do nekog narednog videa, veliki pozdrav!